Pored vedrine, mislim, koja treba sve da nas krasi kad se bavimo ovim, ovo je na slici Galilej, jeste znatiželja, jer mislim da je to, ako tako mogu da kažem, osnovni prostor u kome ljudi poput nas treba da postoje. U tom prostoru znatiželje, gde stalno nešto novo tražite. Pogledao sam juče odakle ta reč dolazi, na latinskom se zove kuriozum, dolazi od reči cura, što znači brinuti o nečemu. Znači, znatiželja je u stvari briga da vi zapravo nešto uradite tako da te stvari koje pronalazite počnu da izgledaju i sami sebi drugačijim. Znači, znatiželja je početak po meni svega i na znatiželji suštinski nastaje ono što je, ajde da kažem, reč kojom se svi mi bavimo u ovom poslu, evo ja već u ovoj agenciji 25 godina, to je ideja. Ideja je nešto što nas sve okružuje, ideja nastaje iz kreativnosti. Svi ljudi koji se bave ovim poslom, svi mi ovde smo kreativni, svi imamo ideje, samo treba da ih uvijek prepoznamo da li su tačne. Mi u našoj agenciji ove godine slavimo 25 godina postojanja, napravili smo ovaj slogan ideja je ljubav, zato što je i ljubav ideja, a ideja je ljubav, i mislim da imamo 25 godina te ljubavi koje nas povezuje. Mislim da je biti okružen idejama, znači biti okružen suštinski ljubavi za ono što je kreativno, za ono što je u životu novo. E sad, kako se rađaju ideje? One nastaju samo zato što smo mi okruženi kreativnim ljudima, to je vrlo važno da prosto čovjek misli da je kreativnost, ovo što sam malo preko, delo svih. Okruženi smo, tako da kažem, jednim oblakom razmišljanja, dobijamo različite inpute, imamo zadatak da nešto smislimo, ne možemo to smislimo, nosimo to u sebi, svi smo to iskusili, inkubiramo, stalno se vraćamo na to. Ideje, i ako mislite da neće doći, uvek doći. Ako se bavite njima, ako ih držite negde u posvesti da do njih treba dođete, jednog dana to se desi. Sad imam jedan jedini spot koji ću vam pustiti, a vidjet ćete i zašto. Di ti je auto, kume? Od dede, 13 stari placa. A od strice, strice, strice. Spavaća soba. A od kuma... televizor. I? Kum nije dugme. Izvodim ključeve svog auta. Uuu, lave. I? Auto. A cela svadba. To kume! Ili jesi, ili nisi. Lav. Lav pivo. Čim kupiš novi auto, odmah se ženim.